Pozdrav svima, fucking verglači i fucking verglačice, i dobrodošli u novi klip, ljudi moji, i dobrodošli u novi vlog. Šta ćemo da radimo u ovom klipu? Znači, Biker Baja me je pozvao da idem kod njega u BG, da mu pomognemo kod sklapanja Ducatija. Ja sam se naravno odazvao, tako da uživajte u klipu. A da, morat ću prvo da se preskočim. I sad je puno bolje i možemo da krenemo. Idem da se vidim sa jednim subscriberom, znači sa Rajkom, Vaperom. Posle se nalazim sa Tomom, takođe ovde u Inđiji, zato što on ovde radi. I onda zajedno idemo kod njega kući. Koji sprat? Broj 3. No, nema. Nema prvi drugi. Fes. I evo smo, ljudi, našli smo se sa Tomom Biker Bajom. Čuveni Biker Baja, da. Hashtag Gurati, a idem muzika. A copyright odmah! Odmah copyright. Evo ovako, samo da kažem, pošto ovde našli smo se ispred Tominog posla. Ispred Linde. Ispred Linde, da. Ispratio sam Rajka. On me je ovde dovezao, tako da veliko hvala Rajku, videli smo se, pili smo piće, stvarno da je lik. Tako da, sad idemo Tomo i ja kod njega kući i on mi je upravo dao da vozim njegovog BMW-a, tako da, bit će jako zanimljivo. Brate, auto ko auto je, evo te. Ajde, probat ćemo da ne poginemo. Poželite nam sreću. Biće to ekstra, brate, bit će full. Da, idemo. I evo, stigli smo u studio. S njima sad ću jednu ponovu randu, vidiš kako ću se posjeći. Ajde, ajde, ajde. Ajmo unutra. Ajde. Okej, ljudi, sad je poprilično kasno. Znači, evo, tačno je 4 sata ujutru. Ja se spremam da legnem u krevet, znači Toma, Milan i ja smo ostali do kasno, pričali smo, zadali smo se, ujutru stajemo u 9 i idemo da sređujemo i sklapamo Ducatija, tako da vidimo se ujutru. I evo nas, ljudi, danas je drugi dan, znači evo smo Toma i ja, idemo kod Caleta, tamo moj motor, tako? U delovima, brate, u delovima! Znači, idemo da ga sklapamo i vidimo se tamo. I evo nas, stigli smo kod Ducatija. Tome je jako... Uzbuđen! Da? Da, evo, smo podali iz Globex, brate. Ponovi smo iz Globex da ojačamo. Da. Evo, opremili smo se. E, čekaj, da je Monster, da ti Monster. Da. Molim vas, ako hoćete sponzora, fucking Riders ili Biker Baja, Monster, molim vas. I ja pogotovo vozim Monstera, evo vidite.
Tako da, imalo bi smisla, realno. Da, bukvalno. Tako da, eto, sad ste videli kako izgleda boja na Ducatiju, mi ćemo da izbacimo pre Tominog klipa. E, okej, okay, malo naravno zajebancija pre početka i ono, idemo da radimo. I okej, okay, ljudi. Završili smo sa motorom i evo ga ovdje ispred mene, sad ćete da ga vidite. Fes.